Jaz sem Dragan Jovanović, dugogodišnji urednik Sada kolumnista Nina. Uzgred sam napisao samo 18 romana, moj posljednji roman je burleska Robin Lud iz Jajinaca. Valjda ne treba da objašnjamo o kome je reč. I u Pirotu, 14. u Pirotu u četvrtak, od 6 do 8 biće održana promocija ove knjige u čuvenom restoranu Trojka u sredi Pirota. Ko ne zna gde je Trojka, taj očigledno nije Piroćanac. I onda ili neka nađe vodiča ili neka se snalazi ovdje da dođe, neće se pokajati. Moj roman govori, moja burleska govori o ovome, o COVID-u i sve što se oko njega dešava. Mislim, to je pisano kao humoreska, malo ironično, ali dosta tačno obeležilo ono što se desilo. Moje mišljenje o koroni je jasno od početka. Ja sam rekao da korona ne postoji ili ako postoji da je to samo jedan blaži oblik gripa koga sam možda i ja i vi preležali, a da nismo znali da je to ta fatalna korona. I oko toga se plete, a cela pozadina cele priče je da se ne samo Srbija, nego da se malte ne cela planeta drži pod kontrolom, da planeta polako postaje Orvelovo globalno selo, gde će nam malo da nas puste iz kućice, da izađemo, da uzmemo malo vazduha, mada nas napolju čeka hard oružje, kao ovo danas, ovo nenormalna toplota, koja je, siguran sam, dejstvo harpa, i to sam u Ninu i pisao. Oni nas malo drže u karantinu zbog korone, onda nas malo puste na harp i tako nas kontrolišu i šetaju, vidjet ćemo dok. Eto, o tome govori moja knjiga i još jednom vas pozivam, znači četvrtak u 18 časova u restoranu Trojka u sred Pirota.